Spoljno-trgovinska razmena između Srbije i Bugarske je na jako niskom nivou, kako bi se poboljšala ekonomska slika obe države, posebno u pograničnom regionu, formirana je Srpsko-Bugarska privredna komora, čiji je primarni cilj povećati nivo spoljno-trgovinske razmene ove dve zemlje. Danas može da se vidi da ono što smo zamislili da bude jedna regionalna saradnja podržana susjedskim projektom Evropske unije poprima jednu novu dimenziju. Veoma sam zadovoljan, mi ovde imamo više od 150 kompanija, bilo srpskih, bilo bugarskih, koje su se odazvali našim pozivu na formiranju Srpsko-Bugarske ili Bugarsko-Srpske privredne komore. Prema rečima zamenika ministra ekonomije i energetike Republike Bugarske, Krasina Dimitrova, promet robe između Srbije i Bugarske je tri puta veći u korist bugarskih firmi. Mogućnosti za saradnju su velike, a tome će svakako doprineti i specifične mere koje su predvidele vlade obe republike. Imamo mogućnost u turizam da razvijemo isključitelno dobre odnose, već ima dosta interes sa strana oba zemalja da rešava te pitanje. Pored toga, u drugi proizvodi mi imamo dosta da na dobro nivo proizvodi koji su vezani za mehanotronike, to su svi te autodelove, elektronike i električne promišljenosti. I nadam se da to da budu i osnov za ta buduća saradnja. Završetak izgradnje kraka koridora 10 od Niša do bugarske granice svakako će doprineti povećanju spoljnotrgovinske razmene, izjavio je zamenik direktora koridora Srbije Miodrag Kostić. Ako imate protok saobraćaja od 16.000 vozila na dan, pa to sve 12 meseci godišnje, onda samim tim privreda, turizam ili ti naplate sve te infrastrukture koje prati objekte će uposliti i ljude, uposliće dve države i praktično će spojiti opet dve privrede da sarađuju na ovaj način na koji su nam sada prezentovali, da su formirali zajedničku komoru. Ja se nadam da ćemo do 2017-18. Skinuti čak i carinu između ove dve zemlje. Kostić je dodao da je izgradnja 89 km deonice koridora 10 takođe dobra šansa za poboljšanje ekonomskih odnosa Srbije i Bugarske. On je pozvao najbolje kompanije iz susedne zemlje da uzmu učešće na tenderima za izgradnju autoputa koji će biti raspisani u narednom periodu. Prvi kilometri asfalta se očekuju naredne godine, a završetak čitave deonice do kraja 2015. godine, rekao je Kostić.